A sada nešto iz Švajcarske sa mojim bratancem Urošem, kako on motiviše ljude da čiste sneg u Švajcarskoj. Ali ovo je dobro, 2 Švajcarca čiste, a 1 Srbin svira. A moja kuća igra. Opa! I moj muž vozi. I tako je tetka oslobođena snega i može da ide u selo.